A nisi mi rekao za šok na prvom treningu u Eskišehiru kad si video magarca privezanog za stativu? Da, to je nevjerovatno. Dolazimo iz Kišehir i sad mi na nekoj utrini imamo trening. I dolazimo na tu utrinu, do te utrine se autobusom nekim gradskim vozimo, znači gradski autobus samo po nas dođe i odveze nas van grada i tu imate neku sklepanu kolibu i nešto krećom obeležen teren i to je kao trening. To je neravno, to je užasno. I ima neke tanke gvozdene stative. I sad ovaj gol na kome bi ja trebao da krenem, da se zagrevam, vidim vezali su magarca. Dobro što su vezali magarca, nema veze. Nego magarac je uneredio, znači to je brdo nečega. Majko mila, rekao šta ću sad? I sad ja uzmem i ovaj gol pomerim napred za metar i po da bi neutralisao to. Posle dođem kući i ispričam, rekao ljudi, da li vi znate gde ja treniram?